silom. Predstavnici 7 udruženih sindikata policije ponovili su da će 12. novembra stupiti u generalni štrajk uz minimum procesa rada, ukoliko do tog datuma vlada Srbije ne započne sa rešavanjem njihovih problema. U štrajku će učestvovati oko 22.000 članova sindikata koji očekuju da im se pridruže i ostali radnici MUP-a. Pre 4 dana istekao je rok koji su predstavnici policijskih sindikata dali vladi da ispuni njihove zahteve. Verujte mi, ovo je jedan apel javnosti da je dogorelo. Dali smo, da ne kažem, 20-ak ili 30-ak predloga gde je poslodavac, da kažem, ili se oglušio ili nema sluha. Predstavnici sindikata ističu da jedino policija nema poseban kolektivni ugovor, a veliki problem je i član 168 zakona o policiji. Gde se policajac, ako se pokrene krivična prijava, nastupio je uslov za prestanak radnog odnosa. Gde je tu prepostavka nevinosti? Oni smatraju da je loš socijalni i društveni položaj razlog za sve češća samoubistva kod pripadnika policije. Mi hoćemo da uđemo u Evropu, kako da uđemo neobučeni, bosi. Većina nas ovde bili smo na terenima gde smo izloženi raznim stresovima bilo. I dan danas prilikom intervencija izloženi smo. Mi nismo imali sistematske preglede. Predstavnici sindikata će do sledeće nedelje znati na koji način će u generalnom štrajku biti ispunjen zakonski minimum rada. Maja Filipović, televizija Pink. Oglasio se i ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić koji je rekao da su oba policijska sindikata koja deluju u Srbiji reprezentativna i da ih on vidi kao svoje partnere sa kojima želi da radi na poboljšanju položaja pripadnika MUP-a. Nadam se da neće tu biti razloga za ovakvu vrstu ispoljavanja nezadovoljstva, zato što mislim da postoji veliko razumevanje svih državnih struktura za materijalno stanje policije.